Dučo, malo da odmoriš od selfija i od autograma, tebi bar nije teško da se nosiš sa popularnošću. Pa nije dobro, mislim, fudbal je takav sport da jednostavno moraš takve stvari da se nosiš sa tim, i stvarno je lepo kada, pogotovo u svojoj zemlji, kada možeš da se slikaš sa nekim jer se setiš isto kako si ti kad si bio klinac, tako da samo ne treba da zaboraviti stvari. Gde je veća strast za fudbal među decom, u Holandiji ili ovde u Srbiji? Pa mislim da je kod nas, mislim da smo mi malo strastveniji, da imamo malo, da kažem, više krvi, tako da mislim da je kod nas. Pa vidimo kakva je euforija ovde kad ste se pojavili. Da se sećaš možda kad si išao u školu, za kojim fudbalerom se ti ovako ludeo? Pa sećam se, za našim fudbalerom sećam se Peđa Mijatović, a ovako je bio Zidane uvek. Da li znaš koliko dugo nismo išli na evropsko prvenstvo? 20 godina, je li? Od 2000-te u stvari, da. Koliko je bitno da se baš zbog toga pojavimo sada 2020? Pa jako je bitno, mislim da treba i zaređati dva velika takmičenja. Eto, bili smo na svetskom prvenstvu, sad bi bio red da idemo na evropsko. Neće biti lako, ali eto, moramo da učinimo sve da budemo tamo. Jel već praviš neke kalkulacije sa kim igram u baražu, da li su Norvežani ili Izraelci? Pa svi kažu nešto da će biti izgleda Norveška, tako da mislim je dobra reprezentacija i da neće biti lako, pogotovo pošto se igra jedna utakmica samo na strani, tako da nije lako, ali je dobro. Ako hoćeš da igraš na evropskom prvenstvu, moraš da pobediš takve reprezentacije. Koliko ove naše akcije navije za Srbiju mogu da vrate publiku na stadione, da bude puna ili Marakana ili stadion INA kada igra reprezentacija? Pa mislim da mogu dosta, mislim da su ovo jako bitne stvari i da je stvarno lepo to što radite i što organizujete, zato što eto, to su neke stvari gde možeš malo i deci da približiš neke stvari i gde možeš da spojiš malo narod sa fudbalom. Mislim, svi obožavaju fudbal, tako da mislim da je to super. Ajax se krenuo fenomenalno opet, možda li se ove sezone do kraja, ali sad baš do kraja, do finala? Pa vidjet ćemo, treba ići korak po korak, najbitnije nam da prođemo grupu pa ćemo posle onda da vidimo šta i kako, ali tu se ništa ne zna, tu su sve kvalitetne ekipe, najbolje ekipe sveta u Evropi, tako da sve je moguće, ali treba da idemo korak po korak. Ali počeli ste rutinski da rešavate tu Ligu šampiona? Pa dobro, nekad izgleda rutinski kad dobiješ 3-0, ali kad gledaš utakmicu i nije baš toliko rutinski, imali su i protivnici neke šanse protiv nas, tako da može i da ode u nekom drugom smeru, tako da nije baš sve lako kao što izgleda. Jel David Nerez oprostio onaj šamar? Pa jeste, dobro, to je bilo maženje. Slučajno, žaru borbe. Pa da. Žaru proslave. Da, dobro, dobije poljubac posao, tako da. I reci mi za kraj, velika stvar, Zvezda i Partizan su tu na velikoj sceni, pored Ajaksa i svih drugih velikana. Pa jeste, to je super isto za srpski fudbal, nadam se da će biti što više klubova, nadam se uskoro da će i Vojvodina ili neki ostali klubovi, ne znam, Radnički Niš, bilo ko, tako da, Čukarički, bilo ko, tako da, najbitnije je da bude što više klubova u Evropi, da je bitno da budu konstantno tu i eto, dobro je za srpski fudbal, dobro je uopšte za sve. Hvala ti puno, još grupna fotografija, idemo! Može, super.